Molim. Nemoj da mračiš. Ne mogu, moram da kažem. Se bojiš za njeno zdravlje, znači mračiš. Ne, bolim za njen glas, jer dešava se da polipi vrlo... ORL? Molim? ORL si. Dobro se pazi. Gospođa Snežana, nemojte prekidati Dragana Kojića Kebu Ja te ne prekidam, bre čovječe, nego kako pričaš o agresiji? Gde si čuo agresiju? Plaće se majke mi što me ne razumeš. Pojačaj pritisak. 4 pevača ti je reklo šta ti je reklo, pusti ovoga što će da je i doktor, i babica, i kelner. Daj da pročitam meteorološku prognozu, molim. Izdrži udarac. O Bože, sačuvaj me od Snežane Đuršić. Nema šanse da te sačuva Bog. Niko ne može da te sačuva. Ali moje je da se molim. Zvezde Granda. Subota u 21. Na Prvoj.